Program nije preporučljiv za uzrast ispod 12 godina. Nećeš da se družiš sa mnom? Ja, sestro slatka, kako bi se ja rado s tobom družio? Dakle, ja nemam para, jedino da založim gitaru. Ma, samo ne gitaru. A i znate šta, ja mislim da kad se budemo malo družili, ti ćeš da me zaprosiš. Lako ćemo da se zaprosimo, nego da nismo mi možda rod. Kako to? Pa mirišeš na sapun koji je moj pokojni deda još prije rata pravio u svojoj fabrici sapuna u Leskovcu. Ja, vidim, čudno me gledaš, gledao sam jedan film kude dvoje zaljubljeni paju pa sam se napalio. Sad bi te da ta cunem, nego ne smem da ti priđem. Če me upuciš, pa će me šokiraš, će me ne svestiš! Ili ti pitam nešto, balerino, da li razumaš kad ti neko priča s normalan glas jer mora da ti otpeva? Ko je to rebotiš, što ti? A, evo, našao sam je! Što si našao? Spajalicu, gazda, spajalicu. Jeste rekli da čuvamo ovo kancelarijske materijale. I šta sam rekao, gospodice, da će gospodin Don da se pojavi. Gazda, ja bi otišao do pošte da prijavim akciju. Ko je? Ko je? Ma ko je ćeš ti da budeš gospodice tu tepati, bre? Mnogo bih voleo da vidi kako će se potepati zbog mene. Seli, seli, veseliće, pusti, smiri se. Primetio sam da narod mnogo voli da mu se obećava, kao ovi političari da mu kažu, kad mi dođemo na vlast, mi ima sve da promenimo. Molja, stvari se menjaju da bi ostale iste, ali mi će ih menjamo i to i pre izbori. Ti si čuo da ostali kandidati obećavaju na narod med i mleko? Pa i obećavaju ti uviko šta te košta. Ma kako ne košta? Pa znaš ti pošto je mleko i koliko će još da bude? Za koje vređaš ti sa Čiču? Pa on ima TNB oko pahuljica, čale. Pa ne, to sam i htio da kažem, da je žutko, pa ko ošta na sveću. Ko... Ti nisi normalan. Ti nisi normalan, majku da nemam. Pa ne, Čiča bola pa da bude žut, on je belo, čoveče. Pa da, to sam i htio da kažem, nego niste nas razumeli. Da li bi ti privatio obrene da te postavi? Vidimo za ambasadora u neku državu. Pa ako je, treba tam da raboti. Da, primaš platu i da ćutiš. Evo, ja mislim da je moj lik odličan spram tu funkciju, ali ne znam da li sam ja upućen u te rabote. Mene deda ispisuje školu zbog neupućenosti. Ja sam se vodovod davno raščistio. Ali, gospodine Bogi, čaj od nane, pa to je pravi melem za vaše narušeno zdravlje. Jes da mi je narušeno zdravlje, ali ne je potrošeno. Ja ću ga oporaviti, Kad desa počne da nesi krofne i mafiše. I puslice. Predlažem da za ambasador u Moskvu postavimo Živka. Znaš, tamo su mnogo niske temperature, pa ako omane, ne mora ga država u frižide. Da, bome, a što se transporta tiče, neka nam ga pošalju kroz gasom. A ostaje samo London. Mora da ti se požalim nešto, Čičo. Kad god si lazim u podrum od našu agenciju, primećavam da tamo nešto ima. Čuju se neki glasu i nešto zavije i čuha ovako. Ujko, mogu ti kajem da sam ja nešto tako primećao? Ja bi te stoga zamorila, dragi Čičo, da mene više ne praćeš ni po rakiju, ni po kupu s neki destrina. Ili da zovneš papa Maksu da dođe da okadi podrum. Ma šta pričat? Ma ne... Slušaj ti, gazda, pa non stop gledaju horor filmove. Pa mislio sam da bi to i ne kazujem, ali ću bi otkrijem. A to će bi bude mjesto platu za ovaj mjesec. Znači, u pitanje je malačka tajna. Golema.
Ovo je zgrada u kojoj sedimo, kupio je moj čukun deda pre 130 godina, Arkać je jedan otočić za goleme pare. O, u istračanu za goleme pare? Za goleme, ne zato što je sagrađeno čvrst materijal, nego što ima istorijsku vrednost. Istorijsku vrednost? Istorijsku. Dole u podrum je sahranjen barjak tarna Stepana Dečanskog, zajedno s barjak i sa kesu s golemi dukati. Oni tek sad kazuješ, pa vidiš, Čičo, da se taj barjaktar izgleda prodakuli povampirio. A normalno da se povampirio. Turčin je rekao na dedu da svaki dan u podrum pali kandilo. To je sve išlo dok ne smo otvorili agenciju i u nju došao nekršten sotir. Palimo li mi sad kandilo u podrum? Ne palimo kandilo. A da, pa može li barjaktar Miro da spava s ovoliki dukati pod glavom? Normalno, pa ni ja se ne bi uspavao ni da su manji. Ale Čičo, ako se taj barjaktar probudi pa krene da maje se, oni barjaci svima pobegamo. Pa lako se može desi, možda je bolje da ga iskopamo, a? A koje mislite? Ja mislim ništa. Ja više ne mislim. I da ga ne diramo, možda će se umiri. Ovaj, odok ja, Magdalena otišla kod pedikir da namaže nokte, pa me zamolila da istrebim pasulj za ručak. Rozo, misliš li isto što i ja? Sotir će kopa. A mi će stražarim. Uvodju. Ko uporno ugurava luk u komadu? Petarice, možeš da me kaže? Kaži samo ako nije državna tajna. Opasnije. Za državnu tajnu može se dobije pare. Za ovo, otkaz. Ne brini se, upravnik je moj čovek. Gde čujemo? Magdalena je trudna. Magdalena. Imam drugaricu Irenu, radi u ambulantu kao medicinska sestra. Sve vidi, sve čuje. I sve voli da ispriča. Nego šta? Kaže gazdarica Magdalena u treći mesec. Pa jel se zna pol deteta? Muško. A se zna identitet oca? Isto muško. A dobro, od toga se Spiridon zna? Ne, od njeg se i krije. Krije se od oca. Pa ne znam je se krije od oca, ali se od Spiridona krije. Ta je, nema gužva. O, pa znate kako u kafani ljudi vole da pričaju, pošto je predizborna ćutnja, plaše se jadni da ne kažu nešto o politici. Da. Hoće to, hoće to, ali na svaki slučaj mora da pojačamo ponudu na mušterije. Ovo, i kažite na upravnika Mulju da pored vodu na cevku, kao specijalitet na kuću, nabavi i klakjer. Hoće, mamo, si inspirat. A mogli bi nešto i za bebe, na primjer, mleko? Da, bo gospođica Vesna jako voli da dovodi malu vinu. Da, a verovatno će još da nam stignu neka deca. Znate, deca se ovih dana nekontrolisano rađaju. Neće li ti ideš na porodiljsko? Neću, ja sam još mlada i neiskusna. Zato neka brinu starije gospođe. Neki od njih ne izbije iz ambulanta. Imaš pravo, pojedini doktori se mnogo bezobrazili. Koja reč ne izbije iz ambulantu? Ali nije to zbog doktora, to je zbog podmakle trudnoće. Lele, zaboravi da nalijem vodu na pasulj, će mi zagori. Magdaleni, ni reč o ovome. Ako nešto pita... Nemamo pojma! Gledam vas kako presipate i šupljeg u prazno. Vas dvoje bi mogli da budete malo agilniji kad je u pitanju budućnost Vlasotinaca. Ja ću da odem, ali vas dvoje ćete ostati ovde da živite. Ti ima da odeš kad te pojuri policija, a dotle ima ovde da nam sedneš. I mene si se na cvećku, papa, da znaš. Čekaj, polako, evo, molim, jel želite možda da ja odem? Želim. Dokumente mu spremi Rozu i neka ide u... A, pa spremila bi mu ja bucu, ali nema, ne, ih još vam si pitao. E, tako i volim kad ste složni u našoj agenciji, mora da vlada sloga i ljubav. Ti će, Muljo, voliš Rozu, Roza će voli Sotira, Sotir će voli tebe i mene, ja ću volim Sotira i Rozu, Roza će voli... Neri, ti taj teorija malo komplikovana. Pa, hoće da si upravo, hoće ga ispravimo. Ovaj, svi će volete mene i tu i nema zabuna. A sad slušajte i budite pažljivi. Od danas počinjem seriju predavanja od svetsku ekonomiju. Zašto uviko prvo ne počnemo s našu? Ne preripuj basom cimuljo. Prvo će pođemo od svetsku ekonomiju, ona je prosta. Kod njih se znaje, jedni prodavaju, drugi kupuju, a kod nas je složena kao viša matematika. On nije koji prodavaju, on nije i kupuju. Jeste, kod nas je složena da ne može biti složeni. Kako može čovek sam na sebe da prodava, Čičo, ništa ne razumem? Pa to im i kazujem. Ja koji sam toliko pametan, pa ne razumem, a kamo li vi? Sa tu materiju vladavi samo naša ministarstva, nego da pređemo na stvar. Lekcija broj 1. Kako se zarađuju pare? E, to je lekcija za nas. Prvi primer, zaradite 50 dinara. Ti, Čičo, za četvrtku bureka, čoveč. Evo primer, ti, Muljo,
Šta treba prvo da uradiš da zaradiš 50 dinara? Da izađem iz agenciju. Tako je. I kreneš na ulicu i naiđeš na kafanu. Pripije ti se kafa, uđeš u kafanče, kafa 50 dinara, tureš ruku u džep, izvadiš ti je 50 dinara, gledaš, predomisliš se, digneš ruke od kafanu i od kafu i staviš ti 50 dinara u drugi džep. Čisto zarad. Samo da je malo mlađi. Trošio bi on penziju po moje uputstvo. Po tvoje uputstvo, jele. Pa vidiš naprotiv, devojku. On jeste možda malo sad stari, malo se pogubio sa mozgom, pa ti možda njemu sad možeš da daješ uputstva. Ali taj kad je bio mlađi, trošio je taj pare kako je on hteo. Hoću samo da kažem simpatičan, a džentlmen. Pa normalno da je džentlmen. Čovjek je proputovao ceo svet i zato bi njemu odgovarala upravo jedna dama. Jel, kao što je, na primjer, gospođica Desa. Pa ali gospođica Desa ima neki angažman u Njujork. Pa ima u Carnegie Hallu. Šta ako se desi da ona se tamo zanese, publika je osvoji i ona slučajno ostane u taj Njujork? Ne znam, stvarno više što ti kažem. Ej, alo, čekaj, pa slušaj, samo te pitam. Ne mi jasno i čudi me, zašto Ujedinjene nacije ne dadu na Vlasotinčani medalju za brz protok informacije? Čuo si neki trač, a? Trač li je, ne, ali trač to u čašu. Teško možeš da uvatiš, a bit će da isti. Ma ne, moji, šta si čuo? Nešto što me mnogo ražalosti. Istina li je, ne li istina, trač li je, ne li trač. Jedino znam da cel noć od žal ne mogu da se uspijem. Nemoj čoveče da mi govoriš u zagonetkama. Kakve zagonetke? Ne sam Givolean u školu. Ono je okopanja tri lokvanja. Da nas ne znam koje to znači. Tu izmišljeno za onoj dangube što ne znaju koje treba da rabote. Priča se. Da ti je tatko Pritzburgija iz Pendžab. Šta pričaš? Pa on je studirao u Beogradu. On je Rozin otac. On je počeo da studira srpski u Beograd i posle ga usavršavao na Sorbonu. Ajde, šta pričaš? Pa neću da mi je on otac. A neće ni ćura na svadbu, a posle ga odnesu u tepsiću. E, to nije istina. Ja bih voleo, ako je istina, cijel nebeski svod će men da padne na glavu i će mu tepa. Koje nije istina. Polala se otinčić u tepa blično. To i ti je to i uglavnom. Ajde da podeš želju sad. Ajde. Koji će želju? Koju vrstu? Ljubavno. Može, ajde, podi. Ajde. Nestaj prsa, srednji prs je za ljubav. Samo mora da lizneš. Lizni. Tako. Za podi. Si za bo. Za bo sam. Si zavisio. Ajde, vadi prs, vadi. Če si ispuni. Evo, gotovo će se ispuniti. Čeka te neki susret u budućnost sa neku osobu od koje ti zavisi sve. Ne pokušavajte me prevarite. Neću da vas slušam. Pozdravljamo našeg najcenjenijeg klijenta i velikog neimara. Sedite, gospodine Sveto, izvolite. Pozdravljam i ja vas. Gde je gazda Spiridon? Samo što ne je naišao, čiča. On vežba džiu-džicu. Koji pojas ima? Pa trenutno ima samo onaj za kilu. Nije loše za čovjeka njegove godine. Dobre, Sveto, što si došao, imam jedan posao za tebe da završimo. Nisam došao po posao, došao sam po pare. Pa to znam i da nisi rekao. Ali koliko znaš, Sveto, mi tebi nikakve pare ne dugujem. Da li ja vama dugujem ili vi meni dugujete, to ćemo na sudu da rešimo. Ali sad sam došao da zamolim gospodina Spiridona za pozajmicu. Momci, lekcija broj 4. Gospodine Sveto, vrata ne su bila dobro zatvorene, pa čuda ti treba pozajmica. Jeste, treba mi gospodina Spiridona da završim posao. Ja sam ozbiljan čovjek, ako treba potpisat ću imenicu. Pa znam da će da potpišeš, ti si zanatlija čovjek, domaćin sotire. Ego sam Sveta i naš čovjek, će mu pozajmimo, spremi imenicu. A imenicu, kako da ne kažem, ona je uvek spremna, evo ja. Ego sam Sveta, koliko će ti treba? Ako može 10.000, ako ne vratim na vreme, vi protestujte menicu i ima koji će da naplati. Ujko nije li mlao? Da turiš iđu na 4.000. Ubre, malo mi je, pa nemo završim posao. Jeste, čovek koji je malo, da mu damo 6.000. Što ti repiši menicu na 6.000? Molim, nema problema. Dakle, rekli smo na 6.000. E, gospodine Sveto, evo ovde dole samo. Malo je, bre, ali dobro, ajde da završim posao. Samo, Sotire, daj mi tu menicu, daj mi tu menicu. Izvolite. Gospodine Sveto, naš čovek. A ovaj će mu damo koliko traži, piši drugu na 10.000. 10.000? Pa dobro, gazdo, ako vi kažete, nemam ništa protiv. Dakle, na 10.000.
10.000. E, gošta Sveta, ovo je na 10.000, pazite. Daj, daj, daj. Tu dole isto, ja bih molio. Evo ga sam Sveta, ovdje tačno imaš 10.000. Velika hvala. Gospodine, bit će vraćeno na vreme, a one pare što vi meni dugujete, to će se vidimo na sudu. Lekcija broj 4 je završena. Sad imamo dve menice. Jednu na 6.000, a drugu na 10.000. Kao što vidite, zarađivanje para je čista nauka. Kakička! Kakička! Uve se desilo, kumane Ranža! Još te ne desila, će se desi! Pa dnu od učana obrena! Direkt na glavu! Pa koliko vidim obrene, ništa ti ne fali. Koje će mi fali, kume, na dobitak sam! Šta ćete, kumovi, tako je to u životu. Neko dobije po džepu, a neko po glavi. Evo ja, bre, dobio u nasljedstvo od učana od lepoga Miku u Donju Malu! A što, Mika umro? To daleko bilo koje pričaš, kume, Spiridone! Trgni reč! Moj lepi Mika crvenko partijska zastava! Ali je obećana obrena da će na njega da padne dućan kad umre, a to se neće zabaviti da će Boga. Pa smo došli ako možda dobijemo ulagavanje. Jezdi da se na ovu lojavu konkurenciju stane na gušu. Neće to za Kazanđija da radi kazani i prskajuće pumpe bez odobrenja o dozvolu. I da radi rek na našu manufakturu. A što ga ne prijavite kod inspekciju pa da mu zabrani da zaviri u dućan? Napisali smo 3 prijave. A potpisali ste li ga i inspekcija neće da prizna ako ne su potpisane? A potpisali smo teb, kume Spiridone. Ti si viđen čovek, tebe će preče da poslušaj. A rešili smo da se bavimo sa krupnim poslom. Ako može Relja da ima viznu kartu sa natpis industrijalac, pa što da ne možda ima moj budući i prošli zet obre, ne? A što da se bavi Relja kad je izradeja vizit kartu sa natpis industrijalac? Proizvodi decu, ima 11 komata, ej! Ej! Dobar dan, gospodin Miko. Dobar dan, gospođice Suzi. Mene spoljašnji izgled žene ne može zavarati. Mene zanima vaša duša koja naprosto miriše. Gospodin Miko, pa moram da vi kažem, to miriše onaj sapun što ste mi poklonili prošli put. Evo vam još jedno, isti kao onaj. Hvala. Ali njegov miris je tako neodoljiv da je već privukao jednog muškarca. Koga? Gitaristu Žorža, kapelnika na orkestar Lažni svedoci. Kapelnika na orkestar Lažni svedoci, onog lopova. Pa taj džepa ne vadi numeru iz zatvora, da ne bi stalno stavljao zatvor na trošak. On je samo malo lažno svedočio na sudu. Pa kad tako lažno svedoči na sudu, kako li te govori van suda? Naravno, politički marketing se izuzima. E pa on bi da se ženi. Pa ja hoću da vas ženim. Ali on me već zaprosio. Pa ja hoću da vas prosim. Opa, Đoko, Miko! Onda, dvoboj. Pristajem. Prenesite mu, molim vas, da ga izazivam. Neka on sam odabere oružje. Naravno, uz jedno ograničenje, televizijski dvoboj ne dolazi u obzir. Ja jesam kupus, ali nisam zelje. O, Bože, si. Opa, lepo gledajte, poštovanje, ko sam Miko. Poštovanje, lepe moje dame. Recite, molim vas, vašoj koleginici, koji je artikl najskuplji na pijaci? O, pa kupus, naravno. Jo, i molim vas, ponovite to još jedno. Šargarepa. Ja sam, što je logično, u deci, Luče moje. Nemoj, Luče, da ti odgrize ruku. Pomagajte, braću slatka, ne mogu završim prijavu protiv Kole, pekare ovog Mićuka Sapina. Nešto mi malku potpuno sne jasno. No, pa to je za to što si blentav i što vodiš računa od nebitne stvari. Mora da se znaju prioriteti u život. Ne umrsuj ga, sestro, ne umrsuj ga, ovako su se upleo kopile u kući. Ma koji je sad problem, gospodin Anđelić? Evo, mi smo uvek spremni prema tebi, kao prema našem piletu, hoću reći, budućem zetu pomognemo. I uvek smo uz vlast, pa maka kakva ona bila. Tako je. Evo, ovako je, da li je Kole pekar trgovac ili ne, to je hoću da joj pitam. Ne. Jeste. Lele, majke. A Miće Kasapine, on trgovac ili ne? Ne. Miće, jeste. Ne. Sad mi ništa ne je jasno. Pa ko je da ubeležim sad u rubriku? Evo ga, uvijek će pitamo njega. Jeste, moj Čiča je mnogo pametan, on je pravi ekspert. Ekspert, koleginice, naš gazda od svih nas najpametniji. Čim to prepoznajete i vi ne ste budale. Pa i ja ne sam budala na mog Čiču. Da ga malko ne pobrka rozo. Ujko, ja tvrdim da su pekari i Kasapi ne su trgovci, a Sotir tvrdi da su trgovci. Pa jesu, trgovci su. Pa kako i pomogu da budu trgovci, kad su oni ljudi zanatlije? Pekari mese lep, a kasapi seckaju meso i prave kriminadle. A, to je teoretsko pitanje, sam ja više puta proučavao, pošto će naša agencija da proširi delatnost. Tako je, Spiridone, razjašnjuj. A ako tvrdimo da je na trgovci manje pored od pekari i kasapi, će budu trgovci? Trgovci st. Eto vidi, evo, jesi čuo? A ako tvrdimo da je na pekari i kasapi pomalečki pored, će budu zanatlije? Zanatlije.
Srbije s veliko Z. E, te ti ga, Sotire. Kude može pekari i kasapi da budu trgovci? To je isto ko kad bi kravat trebala da bude bivol. Pa, pekari i kasapi mogu da budu trgovci. Recimo, tu neš u testo od lebac malo šećerinu, trešnju, e, te ti ga i kolačiki. Tako i ga zaspirio me. Al' ko je da turiš na kravu pa da bude bivol? Ma da ne si ti promašio mesto za sastanak, ne mogu još. Ma nisam, kafanica, si stačno u podne. Uha, ne je valjalo što je u podne. Znaš da su Grace Kelly i Gary Cooper se dogovorili u podne, pa znaš kako su prošla. Još tri minuta, Živko. Ko je? Jesi ti čitav? Pola jedan. Kad si ti posljednji put menjao bateriju na taj sat? Ja ne menjam baterije, ja kupujem satove, jeftiniji su. Neka, neka, nema veze. Bolje da se popričeka. Kad je ženitba u pitanje, mnogo je bolje da se pričeka malo, jer ovo... Tako je, Živko, i dao sam pare za oglas. Nije red da tek tako ode. Tako je, tako je. Jel je, si ugovorio znak za raspoznavanje? Ugovorio sam. Pa, nemaš ni cveće, ni amrelu. Koji ti je znak? Tu je. Frula. Frula? I ona će doneti muzički instrument. Daj Bože da ne svira klavir. Neće moći da uđe nova vrata Malecka. Jao, ljudi, kaka divna dva mladića. Ili imaš li ti frulu, a? Lele, begaj od mene, ženo, šta hoćeš? Jao, Bože, šta me brzo nisi uzo gore? Šta hoćeš, bre, ne mogu te gledam, piši. Am ti, mladić, ali imaš ti frulu? Kakvu frulu? Pa ja sam mati talenat za muziku. A, znači, ta još nije došao, dobro. Onda ću ja da vas častim jednom pesmom, znate, danas ću da se verim. Gde si da si, moj golube, zar me ne vidiš? Gde si da si, moj golube, zar me ne... Ti bolje sad tu sigurno, ti bolje, tako je super. Ajde, ajde, uvati ga da ne padne čovjek. Drži ga tako, ne tako može. I za što je sve deši, Čičo, ne smo iskopali ni bar jahtara, ni bar jaci, ni one kese pune sa zlatom što si rekao da gi ima u podrum. Našli smo, samo smo iskopali toj kutiče. To je svoja Roza iskopali dok je Sotir zanemoćao. On smatra da su unutra mamci koji je deda čuvao za uribu. Kakvi mamci, dede, mislio na mene? Prišli su za njega da je rasipnik, da je... Te ovakav deva i da ja mnogo ličim, a ja mislim po lik, ali kao što vidite, on je mislio na mene. Da ne su mamci, da su pisma. Da, vidim ja da su pisma, samo čija su i kome su upućene. Pa ljubavna pisma, Grant. Ne, ljudi iskopavaju čupovi sa zlato, a ljubavna pisma. Pa drugo se i ne kriju. Ima neka tajna veza. Da, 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 tajna, tajna. Pa sve su veze tajne, ne samo političke i poslovne i futbalske. Izgleda da mi živimo, Čiče, u tajnu državu. Pa za moju babu su pričali da država nedozvoljene odnose sa oficira Kulića iz Leskova. Ma sve je dobro dok mi ne pričaju od dedu. A da nije baba zakopala taj pismo? Daj da otvorimo jedno da vidimo koje se krije tu. Pa ne vidimo, za će ga otvorim. Nego zaboravi da ve pitam, koliko ste duboko kopali? Koliko smo duboko kopali? Koliko smo okupali? Metar i pol. Baš dobro, toliko sam mislio da prodobim podrum. Otkud oni znaju za kog ste glasali? A kako da ne znaju, kume? Kad pri glasanje došli u našu malu, podelili 60 flompasteri u crnu boju, specijalno za zaokružavanje, kažu. Tako oni brinu od narode, viš, ja sam specijalno dirnuta. Ko je Ivano? Nema ništa, Živko, ništa. Lele, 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 koje ću raboti. Nestala mi žena, nestala mi veselinka. Pa naći ćemo ti drugu ženu. Brš! Ja nisam dobio dozvolu za pištolj, a hoću da otvorim kafanicu. Zdravo, misije Sveto, bit ćemo kolege, razmenjivat ćemo iskustva. Pa zbog iskustva sam došao. O, pa dogovorit ćemo se, poslaćemo vam Suzanu. A ne samo Suzanu, ja hoću sve tri da pređete kod mene. O, misije Sveto, mi nismo tri, mi smo pet. Tako je, nas tri, plus naša gospodica Slatka i Mare. A ti o koji pevate, jel imaju dozvolu za nošenje oružje? Ti majku da nemam, nisi normalno, ovo je narodna pesma. Ma čoveče. Toj, tek će da pevate, vi što znate sve od organizovanih kriminala povezan sa klimatskim fenomeni, ovo grom kad udara, kad mu vremene. Kuto, majke ti utepaj ga. Kad polećete, gazda? A, to je tajna. Kad god otputujem, po svojoj veći sobom i se šetaju duhovi i omajoti. Nemoj ti ništa da se stikiraš. Čim otiđeš, ja ću da dovedem papa da ti okadi sobom. Ako, ako, ali da ti budeš tu i da mu pripomogneš ako zatreba. Da ne okadi Magdalena. Prošli put kad je bilo ambulantu.
Da li joj pogrešan nalaz? Šta? Nije trudna. Ma kako nije? Blizanci! E, zato se treba udati. I da znaš i da ne znaš ko mu je otac, lepo ga prikačiš mužu. Otkopam more i napravim lađu. Brod. Bel brod napravim, pa napišem ime splava slova Mrena. Mornari imaju običaj da svojim mlađima daju imena ljubavi. Ja sam se nadala da ćeš da napišeš Desa. Ti izvedemo tragediju Boj na Kosovo. O, Sotir je dao dušu za tragediju, on tragično izgleda. Ja sad ti si pljunuti Musa Kesečina. Ne gurajte se, ima uloge za svi, malo li smo izginuli na Kosovo. Ja sad ću budem čuć ovaj Kosovka devojka i ću da idem sa bokalče i srujno vino ću pojim Sotira i Mulju. Kosovka devojka i prvo ćeš da napojiš mene. Pretpostavljam da gospođa Magdalena često pravi trepca na žaru. Otkud ti to i pade na pamet? Pa ne, ona su pura holesterola i masti, kako sam primetila, gospođa se malo ugojila. Očigledno mi se stomak malo naduo. A to je, mama, ne, od crevca. A od čega, ako nije tajna? Kad se šćaše po zemlji Srbiji, po Srbiji zemlji da prevrne i da drugome bude sudija. Tu knezovi nisu radi kravzi, nit su radi Turci izjelice, ali je rada sirotinja raja. Program nije preporučljiv za uzrast ispod 12 godina. Nećeš da se družiš sa mnom? Ja, sestro slatka, kako bi se ja rado s tobom družio? Dakle, ja nemam para, jedino da založim gitaru. Ako... Ma, samo ne gitaru. A i znate šta, ja mislim da kad se budemo malo družili, ti ćeš da me zaprosiš. Lako ćemo da se zaprosimo, nego da nismo mi možda rodi. Kako to? Pa mirišeš na sapun koji je moj pokojni deda još pre rata pravio u svojoj fabrici sapuna u Leskovcu. Ja, vidim, čudno me gledaš, dao sam jedan film kude dvoje zaljubljeni paju pa sam se napalio. Sad bi te da ta cunem, nego ne smem da ti priđem. Če me upuciš, pa će me šokiraš, će me ne svestiš! Vidi, ti pitam nešto, balerino, da li razumaš kad ti neko priča s normalan glas jer mora da ti otpeva? Ko je to rabotiš, što ti? A, evo, našao sam je! Što si našao? Spajalicu, gazda, spajalicu. Jeste rekli da čuvamo ovo kancelarijske materijale. I šta sam rekao, gospodice, da će gospodin Don da se pojavi. Gazda, ja bih otišao do pošte da prijavim akciju. Ko je? Ko je? Ma ko je ćeš ti da budeš, gospodice, tu tepame te? E, mnogo bih voleo da vidi kako će se potepate zbog mene. Seli, seli, veseliće, pusti, smiri se. Primetio sam da narod mnogo voli da mu se obećava, kao ovi političari da mu kažu, kad mi dođemo na vlast, mi ima sve da promenimo. Mulja, stvari se menjaju da bi ostale iste, ali mi će ih menjamo i to i pre izbori. E, ti si čuo da ostali kandidati obećavaju na narod med i mleko? Pa ja obećavaju ti uviko šta te košta. Ma kako ne košta? Pa znaš ti pošto je mleko i koliko će još da bude? Za koje vređaš ti sa Čiču? Pa on ima TNB oko pahuljica, čovek. Pa ne, to sam ih htio da kažem, da je žutko pa... ko vošta na sveću... Ko... Ti nisi normalan. Ti nisi normalan, majku da nemam. Pa ne, Čiča bola pa da bude žut, on je bel, čoveč. Pa da, to sam ih htio da kažem, nego niste nas razumeli. Da li bi ti privatio obrene da te postavimo za ambasadora u neku državu? Ako je, treba tam da raboti. Da, primaš platu i da ćutiš. Evo, ja mislim da je moj lik
odličan sam tu funkciju, ali ne znam da li sam ja upućen u te rabote. Mene deda ispisao iz školu zbog neupućenosti. Ja sam se vodovod davno raščistio. Ali gospodine Bogi, čaj od nane, pa to je pravi melem za vaše narušeno zdravlje. Jes da mi je narušeno zdravlje, ali ne je potrošeno. Ja ću ga oporaviti, ću ga oporaviti. Kad desa počne da mesi krofne i mafiše i puslice. Predlažem da za ambasador u Moskvu postavimo Živka. Znaš, tamo su mnogo niske temperature, pa ako omane, ne mora ga držati u frižider. Dobro, a što se transporta tiče, neka nam ga pošalju kroz gasom. A ostaje samo London. Mora da ti se požalim nešto, Čičo. Kad god si lazim u podrum od našu agenciju, primećavam da tamo nešto ima. Čuju se neki glasu i nešto zavije i čuha ovako. Ujko, mogu ti kajem da sam ja nešto tako primećao? Ja bi te stoga zamorila, dragi Čičo, da mene više ne praćeš ni po rakiju, ni po kupu s neki destrina. Ili da zovneš papa Maksu da dođe da okadi podrum. Ma šta pričat? Ma ne... Slušaj ti, gazda, pa non stop gledaju horor filmove. Pa mislio sam da bi to i ne kazujem, ali ću bi otkrijem. A to će bi bude mjesto platu za ovaj mjesec. Znači, u pitanje je malačka tajna. Golema. Ovo je zgradu u kojoj sedimo, kupio je moj čukunde da pre 130 godina Arkać je jedan otočić za goleme pare. O, u istračanu za goleme pare? Za goleme, ne zato što je sagrađeno čvrst materijal, nego što ima istorijsku vrednost. Istorijsku vrednost? Istorijsku. Dole u podrum je sahranjen barjaktar na Stepana Dečanskog zajedno s barjak i sa kesu s golemi dukati. To ni tek sad kazuješ, pa vidiš, Čičo, da se taj barjaktar izgleda prodakuli ovoj polampirio. Pa normalno da se polampirio. Turčin je rekao na dedu da svaki dan u podrum pali kandilo. To je sve išlo dok ne smo otvorili agenciju i u nju došao nekršten sotir. Palimo li mi sad kandilo u podrum? Ne palimo kandilo. A da, pa može li barjaktar Miro da spava s ovoliki dukati pod glavom? Normalno, pa ni ja se ne bi uspavao ni da su manji. Ale Čičo, ako se taj barjaktar probudi pa krene da maeso, oni barjaci svima pobegamo. Hvala, pa se može desi. Možda je bolje da ga iskopamo, a? A koje mislite? Ja mislim ništa. Ja mislim ništa. I da ga ne diramo, možda će se umiri. Ovaj, odok ja, Magdalena otišla kod pedikira da namaže nokte, pa me zamolila da istrebim pasulj za ručak. Rozo, misliš li isto što i ja? Sotir će kopa. A mi će stražarim. Uđu. Ko uporno ugurava luk u komadu? Zdarice, možeš da me kaže? Kaži samo ako nije državna tajna. Opasnije. Za državnu tajnu možete dobije pare za ovo. Otkaz. Ne brini se, upravnik je moj čovjek. Gde čujemo? Magdalena je trudna. Magdalena. Imam drugaricu Irenu, radi u ambulantu kao medicinska sestra. Sve vidi, sve čuje. I sve voli da ispriča. Nego šta? Kaže gazdarica Magdalena u treći mjesec. Pa se zna pol deteta. Muško. A se zna identitet oca. Isto muško. A dobro, od toga se Spiridon zna? Ne, od njeg se i krije. Krije se od oca. Pa ne znam je se krije od oca, ali se od Spiridona krije. Ta je, nema gužva. O, pa znate kako u kafani ljudi vole da pričaju, pošto je predizborna ćutnja, plaše se jadni da ne kažu nešto o politici. Da. Hoće to, ali na svaki slučaj mora da pojačamo ponudu na mušterije. Ovo, i kažete na upravnika Mulju da pored vodu na cevku, kao specijalitet na kuću, nabavi i klakjer. Hoće, mamo si Spirid. A mogli bi nešto i za bebe, na primjer mleko? Da bo gospođica Vesna jako voli da dovodi malu vidu. Da, a vjerovatno će još da nam stignu neka deca. Znate, deca se ovih dana nekontrolisano rađaju. Neće li ti ideš na porodiljsko? Neću, ja sam još mlada i neiskusna. Zato neka brinu starije gospođe. Neki od njih ne izbijaju iz ambulanta. Imaš pravo, pojedini doktori se mnogo bezobrazili. Koja reč ne izbije iz ambulantu? Ali nije to zbog doktora, to je zbog podmakle trudnoće. Lele, zaboravi da nalijem vodu na pasulj, će mi zagori. Magdaleni, ni reč o ovome. Ako nešto pita... Nemamo pojma! Gledam vas kako presipate i šupljeg u prazno. Vas dvoje bi mogli da budete malo agilniji kad je u pitanju budućnost Vlasotinaca. Ja ću da odem, ali vas dvoje ćete ostati ovdje da živite.
ima da odeš kad te pojuri policija. A dotle, ima ovde da nam sedneš. I mene si se na cvećku, papa, da znaš. Čekaj, polako, evo, molim, jel želite možda da ja odem? Želim. Dokumente mu spremi Rozu i neka ide u... A, pa spremila bi mu ja bucu, ali nema, ne, ih još vam si pitova. E, tako i volim kad ste složni u našoj agenciji, mora da vlada sloga i ljubav. Ti će, Muljo, voliš Rozu, Roza će voli Sotira, Sotir će voli tebe i mene, ja ću volim Sotira i Rozu. Roza će voli... Čičo, ne, riti, taj teorija malo komplikovana. Pa, hoće da si upravo, on će ga ispravimo. Ovaj, svi će volete mene i tu i nema zabuna, a sad slušajte i budite pažljivi. Od danas počinjem seriju predavanja od svetsku ekonomiju. Zašto uviko prvo ne počnemo s našu? Ne preripuj basamci, Muljo. Prvo će pođemo od svetsku ekonomiju, ona je prosta. Kod njih se znaje, jedni prodavaju, drugi kupuju, a kod nas se složi onako viša matematika. Oni ja koji prodavaju, oni je i kupuju. Jeste, kod nas je složena, da ne može biti složeni. Kako može čovek sam na sebe da prodava, čiča, ništa ne razumem? Pa to im i kazujem. Ja koji sam toliko pametan, pa ne razumem, a kamo li vi? Sa tu materiju vladavi samo naša ministarstva, nego da pređemo na stvar. Lekcija broj 1. Kako se zarađuju pare? E, to je lekcija za nas. Prvi primer, zaradite 50 dinara. Ti, Čičo, za četvrtku bureka, čoveč. Evo primer. Ti, Muljo, šta treba prvo da uradiš da zaradiš 50 dinara? Da izađem iz agenciju. Tako je. I kreneš na ulicu i naiđeš na kafanu. Pripije ti se kafa, uđeš u kafanče, kafa 50 dinara, tureš ruku u džep, izvadiš ti je 50 dinara, gledaš, gledaš, predomisliš se, digneš ruke od kafanu i od kafu i staviš ti 50 dinara u drugi džep. Čisto zarad. He, samo da je malo mlađi. Trošio bi on penziju po moje uputstvo. Po tvoje.